Okej. Ulazimo. Si iza. Ja sam skroz gore na spratu. Gagi. Tu sam, tu sam. Odeću. Neko je pucao na mene! Da, da, da. Kroz prozor! Dobro. Mogli smo zaočekivati. Koji je level desni prozor? Desni. Da. Ovo što gleda ka planini. Ne znam. Pucaj ako vidiš, ja ga svi smo od unutra, bet. Možeš odavde inače da lutaš ovo. Ništa, sad će biti zanimljivo izaći odavde. Gago, pa ne, ne, Gago, iza, Gago, levo, levo. Onaj prozor, tamo. Pa ja te pitam ti ništa, bre. Pa ne vidim gde si ti bio, brad. Pazi, nema prilaziš prozoru, brad. Da, neko trči. Ulazi unutra, šta? Da, da, ovde. Neko je ovde. Ne, ne, da, ovde, ovde kad ulazi. Puši, kura. Ja pa ću te u dupe. To si ti mene pucao? Da, da, ja, evo ga, dole, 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 vidio sam ga. Dvojica. Krvarim, brate. Dvojica. Bacam bombu ispred. Kako ovdje sam bacio? Da, moram se da zahilujem. Pazite prozore opet. Lag, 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 stojim na prozoru, stojim na prozoru, brate, znači lag. Ja sam ovde na stepenicama leva. Dole su kod bio, brate. Napolje, brate, znači s druge strane, brate, mrču pičku mate! Gagi, ne mrde. Mogu da zavučem tamo bombu, to me jako nervira. E, uspeo sam. Mislim, više nemam bombi. Ima još jedno. Ima jedno. Ovaj, nemoj bacati, silazim ja, ja trčim. Odavde ne mogu da pucaju, znači jedini način je ovuda. Ti ne vidiš to nikoga, ili tako? Ne, brate. Okej, okay. Zgađao sam ga, ne znam, nisam ga ubio. On je odmah na ćošku zgrade, brat. Evo ga, dolazi. Pazi. Ubio sam ga. Ubio sam ga, ubio sam ga. To je bio jedan ili dva? Ne znam, samo sam jednog video. Čekaj, snakilam, pokrijem me sekund sam. Pokrijem.
A ja, opet. Ja, idem s leve strane. Idem ja s desne. Nema, nema. Nema niko. SVD, pokupim u ovo, ja ću pokupiti sam SVD i municiju. Aj. Ja sam ubio Bera, brate. Ja sam ubio jednog Bera, dvojica su bili, ubio sam nekog bombom izgleda. Ne seri. Da, ono dole bombe što sam bacio, izgleda sam ga roknuo dole bombu. Ne seri, vrh.